Stani. I bar vodo. Vidi tamo kako žuriš. Gledaj. Kuda tako žuriš? A stvarno, brate. Kuda? Žuriš tako. Vidi kako žuriš. Brzaci. Ibar, da li je stao ikada? Nije, nikada. Nikada. Zašto se kaže stani Ibar vodo? Zašto je ta pesma tako otpevana? Kome je bilo potrebno da reka stane? Pa potrebno onaj ko je tražio svoju ljubav, pa da stane, da ga sačeka, da i on dođe u Kraljevo grad, da nađe svoju ljubav koja ga čeka. To. A zašto to govore da je Ibar glavna rijeka, iako je grad na tri rijeke? Zato što je prvi grad je u stvari nastao na levoj obali Ibra. I mi kažemo Ibar se ulije u zapadnu Moravu, međutim malo je drugačije, Ibar je jača reka, međutim pošto nastavlja kao zapadna Morava, onda mi kažemo uliva se, tako je. U neku ruku Ibar je sveta reka, znači prolazi kroz našu svetu državu, prvu državu Rašku, izvire ispod planine Hajla u Crnoj Gori, pa prolazi preko onog severnog dela Kosova i onda ulazi u opštinu Raška, pa onda ulazi u Kraljevo i 64 km on znači protiče kroz Kraljevo. I tako i sve ove ostale rečice, znači Studenica, Lopatnica, Maglašnica, Brvenica, Jošanica, sve se one ulivaju u Ibar i to su uglavnom reke koje su čiste. Kao što u Valjevu imate onu reku Gradac koja je čista, tako su na primjer Lopatnica jedna od najčistijih reka, Studenica ima one salmonidne vrste riba, pastrmka i slično koje žive u tim čistim vodama. Bravo. Ibar nije toliko, nažalost, nije toliko čista, ali mi ga doživljavamo i zato se kaže da je Kraljevo znači grad na Ibru. To pre svega, mada tu ima i Zapadna Morava i Ribnica, nešto malo dalje Gruža i tako dalje i tako dalje. A gde se rasklade tokom ljeta ljudi iz Kraljeva? Kraljevčani, pa gore možda jedno 500 metra ili kilometra ima gradska plaža. Znači gradska plaža i duž celog ovako nekih 3-4 kilometra postoji kej. Vidjet ćemo to možda kasnije. Postoji kej gde ljudi, osim što šetaju, što, ne znam, idu na rolerima, što ima tu i prostora da se rasklade. Da se brčne malo. Tako. Ima nekoliko splavova, ima sportskih terena sa ove strane, tako da je to jedan odličan prostor za sport i rekreaciju. Vidjet ćemo posle. U svakom slučaju. Vidjet ćemo posle. Idemo još malo da se promovamo i procunjamo kroz pijac. Miran Goljović sa nama, je li tako? Nisam prezime pogrešio. Naš sagovornik, čovek koji nas je ovde dočekao i primio kao braću rođenu. E, evo ga. Ne brinite ništa. Dođi, piti. Hoćeš na ruku? Polako. Hoćeš. Ajde, piti. Nemoj bježati. Dobar. Eki, polako pa, pusti ga. Pusti ga malo da se smije, stani. Dobre, file. Tu, ajde me da ošiša prijenine. Hop, ajde. Bravo. Eto, vidiš, ne mora biti vezan. Malo mi je sada krivo... Vine svega, da. Malo mi je sada krivo što nismo ovde u nedelju. Danas je četvrtak kad smo mi stigli. Svi ovi automobili ovde, koje možete da vidite, i ovaj prostor koji se koristi kao parking nedeljom postane zapravo taj centar zbivanja i ta najbitnija tačka svih dešavanja na ovoj kraljevačkoj pijaci. Ovde ljudi donesu i stave svoje, kako smo rekli, ove mobilne tezge, male, one što se ručne, priručne, jeli? Pa stočiće neke, ko šta ima. Da. I šta kažemo, tu, znači, parking bude tek tamo negde iza mosta. Parking bude tamo iza mosta, znači ovo bude sve puno. Znači, od planinarskih štapova do trenerki, obuće, alata raznih, mašina, ne mogu sve da se setim. Znači, nema šta nema. Od igle do lokomotive. I onda mi dođemo svaku tu nedelju, dođemo uglavnom. Znači, imamo taj neki običaj, to bude puno. I ovaj, da vidimo šta ima novo, kakva je ponuda, šta se dešava. Što bi se reklo, kakva je pijaca. Da, kakva je pijaca to, I onda bude jako zanimljivo i bude korisno. Verovatno njima koji prodaju, ali nama sigurno, u svakom slučaju. Jer to dođu ljudi, Kraljevo ima zauzima jedan centralni deo, i onda dođu ljudi sa svih strana, sa strane Kruševca, Čačka, okolnih sela, Kragujevca, i onda prodaju tu Trstenika, naravno, svih ovih okolnih opština.
opština i gradova i onda tu bude zaista, zaista robe potpuno neverovatne. Ima robe iz inostranstva, polovne, nove, razno razno. Ove što je ispala iz kamiona. Tako je, ima verovatno i te. Ima što da ne. Pa dobro, normalno, pa ljudi se snalaze. Ali u principu nema šta nema da se nađe. Znači ono, zato ljudi dolaze, evo ljudi iz drugih gradova, pa oni dođu u nedeljom ovde da vide ono, ne znam, fali im neki deo sa mašinu ili neki alat im fali ili nešto, onda oni dođu ovde da nabave to. To je odlično, to je prava priča. To, ja mislim da tome i treba da služi pijac kao takav, da ono, trange frange. Znači šta ti treba, tu možeš da nađeš, možeš da se pogodiš, možeš da se dogovoriš, možeš da napraviš neku dobru cenu. Ovaj mi leti iznad glave ovde. Ajmo još malo da... Jednu kafu? Da, šta kažete? Nešto, da nas častite kafu? Došli ste u Kraljevo. U Kraljevo smo. Daj da zapalimo pa jednu cigarču da popijemo jednu kafu. Zašta je Begiš? Mi smo ovde provincija. Ne, ne, ovo je prava priča. Zato mi bežimo iz Beograda, dragi gospodine. Kako se zovete? Uzmite ovo, čekaj da... Ja sam Miodrag, Mio me zovu najviše. Miodrag? Da. Mio? Da. Pravi čovjek. Šta prodajete vi ovde i ovo kazani, jeli? Ovo što vidite. Koliko je kod vas ova talandara? 2500. 2500, kod ovog ovde pored 2000. Pa neka buda, ali nešto ima tu. Dobra priča. Sve u sve. Čekaj, Mio, stani, molim. Kaži, brate. Kako ide prodaje? Jesi ovde i nedeljom? Jesi. A? Pa jedino nedeljom ima pijac u Kraljevo, više nema. Nekad je bio, nekad je bio petog, katastrofa. Ludnica bude. Ali sad samo nedeljom. A kažu mi... Ovih ostalih dana baš slaba, a? Baš slaba. A šta sve imaš ovde? Kazanem za mast, roštilje... Ovo je roštilj ovdje? Da, ovaj bre, ražnjevi, da. Sečke za meso. To bi trebalo da ide. Imaš ti paljkice od proklama. E, znaš šta ćemo da radimo? Hajde, od ovog dede dobijete nešto. Nemoj da te trošimo, čuješ? Evo kafa, dovoljno. Tašte ti je tvoje. Ti. Tašte ti. Kunem ti u taštu. Onda nemoj, ako me u taštu kuneš, nemoj. Molim vas. Neka gledat će ovo. Budi dobro, kao što si lep. Tašte ti je tvoje. Evo. Tašte. Tašte mi moje. A jeli? A možda bi bilo sramota samo vama da dam, ti nisi najlepši. O, nisam da znaš. E, pa dok... Moram bi... Samo što je skinuo čupku, moram... Inače ne bi dobio da sam došao sa... Moram, a ukoliko je ovaj opasan... Drži ti odmah. Nisam. Guški. Pa mi bre. Ovo je program, srećo moja. Ne, nije za to. Ovo je za ovo. Ovo je program. Izvolite, gospodine. Znači, ovo možemo koristiti. Bolje bi bilo vama da dam, jer ovaj... Mislim, nije da loma. Dečko, jesi, vi bavite se vi. Pa mi joj podelit ćemo, mili. Ne mogu, srećo moja, ne mogu to. Ovo se ne deli. Ode, srećo moju, uzmite ovo. Devojčice... Pa, devojčice, jel vi pravite roštilj? Bio bi najveća kunjina kad ne bi vama dao. E, šta, odnosu na njih? Vama moram da ustanem. Kakav gospodin? Izvolite, živa bila. Tako. Šta da kažem onda kako smo došli? Sedi malo. Čupku nikako više. Dobro, neću, poslušao sam. Sedi mi na dva minuta još da popričam. Imam li šećer i ja dostoji na nogama. A reci, ovo ti proizvodiš ili nabavljaš ili kako ide? Bacica, zna da se mi razume. Mala šta mi proizvodimo ovde. Aha. Naučili smo pomalo da muvamo i to je to. Nekad nisam. Sad sam naučio, super. Pa daj, reci nam, prenesi nam neko znanje. Da mi, i mi znamo. Da mi ne, dobro, vas dvice dobro muvate. Ne treba, ne treba ništa više. Dovoljno znanje. Dovoljno. Pa negdje su mi smješteni po neki put. Prekrenem. A to? Znate li šta je ovo? Eh, bravo. Šta je ovo? Daj da vidim. Ne znaju. A tu vas vodim sljedeće. A sad, znate li šta je? Ne znaju. Ne znaju. Ne možete da pitate nikoga. Nema pitanja. Šta je ovo? Sad ću ti ja reći. Ajde mi da kažemo zašto je moglo. Ja ću ti reći šta je ovo. Kaži mi. Ovo ti je... Kapetan Kuka, Petar Pan. Ovo ti je, brate, nemam pojma šta je ovo. Evo. To ćeš ići da gledaš. Sljedeći sedmici. Nemojte baš da mu pokažete. Što da gleda? Ne, pa kad ne za sada, kad će... Aha, aha. Znači nešto je... Kad ne za sada, kad će da znate, ti baš da čutiš tamo.
Ja sam ceo, pa ja sam 15 godina 4 mjeseca bio u zatvoru, ja vidim sve to. Bre. Ja vidim sve to. I to možda je malo slatka, 3 u 1. Prava kafica, Mio. 3 u 1. Uzmite malo ratluk da su. Ratlukčić. Kakav gospodin? Kakav gospodin, Mio, vidi ga brat moj, vidi. A šta ćemo, brate, moramo ako. Šta ne sranu, to vam je proklento, je lepo za Rustićić. Mio, i kisela, sve. Sve po pravilu službe. Stvarno si veliki gospodin. Tato mi je bio domaćin, pa za mene i ovako i onako. E, slušaj, znaš šta ti želim? Da ovo sve rasprodaš i da doturiš još i da opet rasprodaš do nedelje. A u nedelju treća tura da se rasproda. Da ste vi meni živi i zdravi, ja ću u ponedeljak na dedinjem. Gde ćeš ponedeljak? Na de, vamo, orto, jeli? Šećer. Aha. Mi smo tu blizu, ako želiš po da popijemo kaficu, ti nam se javi. Baš samo vi budete srećni i zdravi i čuvajte jednu, ako ste oženjeni, čuvajte jedan drugo, nemoj da varate žene, to je stvarno se vap. Ja se vap. To nije lepo. To nije... Moći jezik pravo, Mio. Ne, to nije lepo. Nemojte, nemojte, nemojte. Da ne radimo to, a? Pa po nikipu, kad se omane, šta ćeš, pa idemo. Mora se. Samo ne bude da ispadnete, da nećete. Ako ne iđete, lele majke, šta jedno bolje. Svih samo nemojte da ispada da vi ne smete i nećete. Aha. Morat ćemo, znači? Morat ćemo. Da se ne obrukamo. Da se ne obrukamo. E tako. Mio, mnogo hvala. Divan si čovjek. Da ste vi živi zdravi, stvarno. Da ste živi zdrav. Evo, gasimo ga. Čuvajte zdravlje. Zdravlje vam je najpreće u životu.